nedelju gostujemo ekipi Jagodine koja je pretpostavljena tabeli. Međutim, oni igraju neku napadačku košarku, kao što smo videli ovde u Pirotu, gde smo odigrali na veliki broj poena i za malo da napravi iznenađenje ovde u Pirotu, pobedili smo neki 104-96, koliko ja pamtim da je bio rezultat. Znači, mi ovu utakmicu moramo da igramo tamo u gostu na ruskom treningu na manji broj poena, da bi uspeli da ih pobedimo. Oni imaju najbolji igrač u ligi u njihovim redovima, Demčišana Ivana, koji ima malo davo u proseku, da kažem, 25 indeksnih poena i 19 poena ovako iz igre, da kažem. I imaju još dva dobra šutera, znači Radulovića i Vučića, i to su sigurno tri igrača koje bi morali da zaustavimo ako želimo nedelju da pobedimo. Svi su spremni za, znači svi su spremni za meč, nemamo za sada povređenih igrača, to do nedelje imamo još nekoliko treninga pa ćemo tada znamo bolju situaciju. Mi trebamo da odigramo sa boljom odbranom, da kažem, mi smo posle te utakmice ušli u bolji ritam utakmica, da kažem, sa boljom odbranom i došli da u jednom trenutku ligi budemo i najbolja defanzivna ekipa, sad smo na trećem mestu trenutno, ali nadamo se da ćemo do kraja sezone biti i najbolja defanzivna ekipa.